Malo je poznato da je Nikola Tesla, kad je bio mali, imao 11 godina treninga. Znači, on nije bio pametan sam po sebi, nego imao trening. On zajedno sa svojim bratom Danetom je 11 godina imao treninge. Znači, svaki dan njegov otac, pravoslavni sveštenik, mu je držao trening. Kako se pamti, kako se razmišlja, kako se postaje kreativni i slično. Mi smo uspeli da nađemo sve te tehnike kako se radi i sve to i još mnogo drugih stvari smo sistematizovali u trening. Tako da praktično taj trening koji je ranije rađen s tim velikim ljudima praktično dostupan i običnim ljudima. Taj trening, važno napomenuti da se taj trening ne radi u sklopu klasične škole. Znači, vaše dete kad krene u školu neće proći taj trening i vidjet ćete iz čega se sastoji. Pored toga, pored Nikole Tesle, malo je poznato takođe da je Leonardo da Vinci imao 5 godina treninga. Znači, Leonardo takođe nije bio pametan sam po sebi. On je imao talenat, ali je prošao trening. Pored toga je opšte poznato da je Aleksandar Veliki imao 7 godina treninga, njegov učitelj Aristotel je specijalno doveden da mu drži treninge i on je uspeo da napravi od Aleksandra bukvalno mašinu za pamćenje i za razmišljanje. Aleksandar je mogao da upamti po 100.000 imena svojih vojnika na pamet. Znači, mogao da pamti strahovitu količinu informacija na pamet. Sad ćemo vidjeti koji je to trening, kako se to radi i šta je tu u stvari u pitanju. Da bi dete moglo ozbiljno da uči i da bude spremno za školu i učenje, ono mora prvo da savlada tehnike za učenje. Znači, to je osnovna stvar. Postoje tehnike za učenje koje se ne rade u sklopu klasičnog školskog treninga, koje omogućavaju detetu da ubrzano uči. Pored tih tehnika za učenje, postoje tehnike za motivaciju, znači kako dete može da se motiviše, kako može dete da nauči da se motiviše. Svako dete takođe, pored tehnika za učenje i tehnika za motivaciju, mora da zna i tehnike za komunikaciju sa drugim ljudima. Takođe, dete mora da zna i tehnike za emotivni život, jer ako dete uleti u priču u pubertetu, pa se zaljubi, onda sve padne u vodu, padnu ocene, a to nije cilj. To se dešava poslije na fakultetu i sl. I naravno, dete mora da zna osnovna pravila i tehnike za zdravlje, kako da bude zdravo, jer jednostavno dete ne može učiti ako nije zdravo. Znači, postoji 5 stvari, to je taj klasičan trening, pomoću kojih dete može mnogo bolje i brže da uči u školi i na fakultetu. Sad ćemo vidimo šta su to tehnike za učenje. Prva stvar, postoji 5 tehnika za učenje. Prva stvar je koncentracija, priča o koncentraciji. Da li vaše dete, da li ste mu pokazali kako da se koncentriše? Ako niste, onda dete teško može da prati količinu informacija kojom je zasutlo u školi. Postoje pravila za koncentraciju i to nije nikakav problem. Brzo čitanje, postoje pravila, tehnike za brzo čitanje. Kako se brzo čita? Klasično dete bez treninga čita oko 20 do 30 stranica na sat. Ona talentovanija deca 40. Svako dete, bez obzira na talent i sklonost ka čitanju, može da čita nakon samo 2 dana treninga preko 120 stranica na sat. Znači, bukvalno svako dete. To smo radili 9 godina i još nijednaput nismo imali nikakav problem. Svako dete može drastično da ubrza čitanje i prosečno, što se dešavalo kod nas, je da dete ubrza čitanje od 3 do 5 puta. Znači, retko koje ubrza manje od 3 puta, zaista retko. Znači, sva mogu da ubrzaju bez ikakvih problema čitanje. Ako vaše dete ubrza čitanje 2 puta, to je i dalje spektakularan rezultat. Posle brzog čitanja, to su tehnike za učenje iz knjige u 6 koraka. Malo je poznato kako se u stvari uopšte uči iz knjige. Koliko ljudi, toliko ljudi. Puno ljudi ima svoje stilove, međutim postoji 6 koraka kojih ako se dete pridržava, to ide jako lepo, lako i brzo. Posle toga je fotografsko pamćenje. Znači, dete mora da nauči da razvije fotografsko pamćenje. Znamo svi da je Tesla pamtio sve praktično što vidi, mogu je da prizove u pamćenje i te tehnike su postale dostupne. Znači, ima načina da se kod deteta razvije fotografsko pamćenje. Postoje pravila kako se to radi i svako dete uz trening može to da savlada. I posle toga ide kreativnost, tehnike za kreativnost. To je najvažnija oblast, jer praktično dete u klasičnoj školi ono uči samo upamti informaciju, ponovi informaciju, upamti, ponovi, a dete u stvari treba da nauči nešto drugo. Treba da nauči da samo pronađe informaciju i onda tu informaciju kad pronađe da je proda. To su potpuno 2 kategorije. Klasičan trening, dete upamti informaciju i ponovi i tu se uopšte ne razvija mozak. A dete u stvari treba da nauči da pronađe informaciju i da posle proda. I zbog toga imamo česte slučajeve da deca koja nisu preterano uspešna u školi, čak i ne upišu fakultet, izuzetno dobro prođu u finansijskom smislu u životu, čak i u emotivnom i sl. To je zato što ta deca imaju razvijenu kreativnost i mogu da rešavaju probleme kreativno.
Tehnike za motivaciju. Postoje dve vrste motivacije, spoljašnja i unutrašnja. Roditelji moraju da znaju kako se motivišu deca. Nažalost, većina roditelja misli da deca se motivišu samo priču. To je daleko od bilo kakvog ozbiljnog pristupa i tako se deca ne mogu motivisati. Tehnike za komunikaciju u školi sa profesorima i sa ostalom decom, u kući sa roditeljima i sa braćom ili sestrama ako ima, i u društvu. Dete mora da zna kako da komunicira u školi, u kući, u društvu, i posebno što mora da zna kako da se zaštiti od tih ljudi koji nemaju baš najpozitivniji stav prema životu. Znači, kako da se zaštiti od tih zlih ljudi sa lošim namerama. Šta da radi s njima? Znači, ne može s njima da se bije. I, znači, kako da doskoči. Tehnike za emotivni život su esencijalne. Jako puno studenta ima problema sa učenjem, baš zbog toga što ne može da reši svoj emotivni život i nema šanse da se skoncentriše na učenje kad mu je, tako ovamo, ceo život propada. Gomila sportista uopšte ne može da postanu vrhunski sportisti, jer jednostavno njima život prolazi, ništa se ne dešava, ovamo ih teraju da uče ili da se bave sportom i propadaju, naravno. Postoje 3 stvari, to su tehnike za upoznavanje, za početak veze i ponašanje u vezi, i to kad se uradi s detetom, to traje oko sat i po vremena. Dete posle toga može potpuno normalno, zna kako može da upozna neko, kako može da započne vezu, kako treba se ponaša u vezi, i više nemate problema sa detetom i sa učenjem. I najvažnija stvar su tehnike za zdravlje. Puno vremena smo potrošili na zdravlje i to je najvažnije. Kaže se da bolestan čovjek ima samo jednu želju, to je da bude zdrav, a da zdrav čovjek ima milion želja. Sad, da bismo rešili tu priču oko zdravlja, mi smo puno istraživali. Ja sam imao zdravstvenih problema, 9 godina praktično sam ležao u krevetu i niko nije znao šta mi je. Pošto mi mama radila u Zemunskoj bolnici i tamo smo imali dostupno sve, bukvalno sva ispitivanja, i po svim parametrima ja sam bio zdrav. I tako bilo 9 godina, meni je bilo dobro, i tek na kraju smo uspeli da rešimo šta je u stvari bilo u pitanju kod zdravlja. Kod zdravlja su važne 3 stvari: fizičke vežbe, zdrava ishrana i pozitivne misli. Sada ćemo da obradimo detaljno ove tehnike za zdravlje, znači kako može svako dete da bude zdravo. To važi naravno i za odrasle, da bi moglo da uči. Znači, dete ako nije zdravo ne može da uči, i sada ćemo da odradimo priču o zdravlju. Znači, fizičke vežbe, postoje 2 knjige vezane za fizičke vežbe koje moraju svi da pročitaju. One su izuzetno važne, znači one predstavljaju 30% zdravlja. 30% zdravlja je zdrava ishrana. Znači, postoje 3 knjige vezane za zdravu ishranu koje svi moraju da imaju u kućnoj biblioteci. Za razliku od onih klasičnih, knjiga 20 knjiga u plavoj, crvenoj i žutoj boji, ovde zaista moraju 3 knjige da se pročitaju, da se imaju. I zadnja stvar kod zdravlja su pozitivne misli. Znači, vi možete da se hranite zdravo, da imate najzdraviju ishranu na svetu, to je samo 30% zdravlja. Vi i dalje imate još 70% stvari da odradite. Sad ćemo da vidimo redom. Za fizičke vežbe mnogo ljudi potpuno zapostavlja fizičke vežbe. Znači, nema nikakvog predstavu da su fizičke vežbe izuzetno važne za zdravlje. Mi smo imali slučaj čoveka koji ima 55 godina, izgleda kao da ima 40 godina, znači 15 godina mlađi. Čovek je iz Bajine Bašte, odakle je moja supruga, on je celoga života trčao. Znači, jede šta god stigne, potpuno normalno se hrani, ima normalne misli, ništa specijalno, samo je trčao po 15 km svaki dan. On sa 55 godina deluje kao da ima 20 godina manje, 15 godina manje, nikad nije išao kod zubara, svi zubi su mu zdravi, kompletno telo mu je potpuno zdravo, samo zbog tih vežbi. Šta je on radio? On je radio trčanje. Druga stvar, to su vežbe čuvenih 5 Tibetanaca i vežbe za oporavak biopolja i balansiranje biopolja po Zdenku Domančiću. To su 3 stvari vezane za fizičke vežbe. Sad ćemo pokazati kako izgleda priča oko tog Mikulina. Ovo je knjiga koju je napisao Mikulin, Aktivan dug život. Izdata je 78. u Beogradu, nije mi poznato da li je bila u široj upotrebi. Mi smo je našli u ratnom vazduhoplovstvu, jedan naš prijatelj nam je doneo, njegova supruga. Mikulin je konstruktor motora za MiG-29. On je jako interesantan čovek, u 55. je doživio infarkt i počeo da razmišlja od silne muke kako može i da li može da se nekako u ljudskom organizmu menjaju organi kao što se na avionu menjaju delovi. Znači, pre nego što se sruši avion, postoje redovne kontrole i onda oni delovi koji su istrušeni, oni se menjaju. I sad on silne muke
on je u 55. doživio infarkt, rekli su mu će živjeti 3 nedelje. I onda čovek uzeo da proučava da li može nekako da se menjaju ti organi. Naravno, pošto ne možete da izvedite bubreg i da ga vratite unutra, pročistite, on je pokušao da otkrije da li postoji način da se ti unutrašnji organi nekako pročiste, naravno da se ne vade, da se pročiste i da onda može da se živi normalnije. I što je naravno svega čovjek je otkrio, on je u 55. imao infarkt, živio je do 92. godine, u 92. je izgledao bolje nego u 55. i taj njegov ceo sistem je opisao u knjizi Aktivan dug život. Neverovatna, važna knjiga. Sad prvi deo knjige možete, kako kažem, to je deo koji može slobodno da se preskoči i samo ćemo poentirati neke važne stvari. Na 32. stranici imate priču koja je izuzetno važna. Kaže, 1952. na olimpijskim igrama u Helsinkiju srebrnu medalju jahanju osvojila australijska sportistkinja Hartel. Kakvo je bilo čuđenje publike kada je saznala da je ova sportistkinja u mladosti bolovala od dečje paralize. Pa sad, uspeh Hartelove je nagnao lekare na pomisao da pokušaju lečenje posledica paralize jahanjem i u eksperimentu objavljenom u SR Nemačkoj, Engleskoj, Švedskoj i Holandiji već govore o pozitivnim rezultatima sportsko-terapeutske medicine. Tako je u jednu kliniku u SR Nemačkoj bio primljen 12-godišnji pacijent sa ozbiljnim poremećajem koordinacije pokreta. Dečak nije mogao sam da načini više od 5-6 koraka, gubio ravnotežu, najmanjeg dodira, govor mu je bio nerazumljiv. Lice mu se stalno grčilo u tikovima. Sad ja napominjem, hvala Bogu pa većina ljudi nema takve probleme, ali za one koji imaju ovo izuzetno važne informacije. Čak ni lekari i stručnjaci za medicinsku gimnastiku nisu verovali da će uspjeti da savladi oboljenje, ali već posle 35 časova pacijent je mogao potpuno samostalno da obavlja jednostavne gimnastičke vežbe i silazi sa konja. Posle 50. časa jahanja on je smelo jahao galop. Znači, izuzetno važna stvar, mi smo imali slučaj, došao je naš prijatelj, jedan od najstarijih polaznika Čikabrana u školu i njegov unuk je doživeo šok kad je primio vakcinu u 4. godini života i od tad je bio počeo da zaostaje u razvoju, nije moglo da priča, dete, bez obzira što je posle imao 10 godina, nije moglo da priča, nije moglo da hoda, normalno i tako, imao je problema. I kako je to rešeno? Samo skakanjem. Znači, dete je skakalo, išlo na jahanje i praktično uradilo jednu stvar koja je izuzetno važna, a to je bućkanje organizma. Znači, Mikulin je otkrio, to se inače zna, ali je otkrio da 70% tečnosti u organizmu mora svakodnevno, kao to se dešava ako se ne bućka, kao da se ustaje bara. I onda je on otkrio da svaki dan mora da se rade dve stvari. Da se trči 3 km i da se čovjek preznoji dobro, da bi izbacivo otrove iz sebe. I izuzetna važnost je Mikulina, što je otkrio da mora svaki dan da se trči i da mora da se izbacuje taj znoj iz sebe i mi smo to potvrdili u praksi. Imamo čovjeka koji nikad nije bio bolestan, koji je samo trčao, znači ništa drugo nije radio. Imamo druge primere gde je ovo dete koje je imalo problema sa kompletnom koordinacijom došlo kod nas i bukvalno za mesec i po dana jahanja dete se potpuno preporodilo i dete počelo da trči. Sad, pošto roditelji nisu znali šta treba da radi, ono čim je bilo ranije htelo da trči, oni su ga sprečavali, nemoj da trčiš. I izuzetno je važno da deca budu aktivna, da trče, znači da mogu da trče i da budu stalno pokretna, da se preznajaju svaki dan i da bućki organizam, znači da trče. Onda imamo izuzetno važno, to je bila 32. stranica, na 39. i 40. imate priču o disanju i imate nevjerojatno lepu stvar u vezi joge za lice. To je opisano, znači 1978. godine objavljeno kod nas. Znači pre 30 godina je objavljena joga za lice koju sad neki Amerikanci praktično pričaju da su izmislili. To je potpuno tako pogrešno, to je čovjek otkrio davno. Ovdje ima nevjerojatna stvar na 61. stranici kako treba gladovati. Znači, Mikulin je otkrio da gladovanje je izuzetno važno i on je otkrio kako treba da se gladuje i zadnja stvar koju je radio, to su ti ionizatori koji se više ne prodaju, ono bi trebalo ponovo se prave, koja ima smisla za biznis, obaveznu knjigu, pa u Kinu je tamo napravi i ne prodaje. Znači, ovo je izuzetno važna knjiga, Aktivan dug život, koju treba pročitati. Sada ćemo preći na ostale knjige. Druga knjiga koja je izuzetno važna je čuvena knjiga 5 Tibetanaca. To je priča koja je potpuno neverovatna o britanskom oficiru koji je početkom 20. veka, 1900 i neke godine bio u Indiji služio i na završetku svog
svoje službe, on je dobio neke informacije da postoji neka fontana mladosti u koju odete, gde odete, popijete vodu i podmladite se, znači vratite se 15, 20, 30 godina unazad, kompletno telo se vrati i podmladi. I to je njemu bilo jako interesantno, čuje puno priča o tome u Indiji. I međutim, on se penzionisao, vratio se u Veliku Britaniju i nije uspeo da nađe šta je to. Znači, nije uspeo da nađe tu fontanu. I onda nije bio lenj, nego jednog prijatelja je ubeđivao da ide sa njim u Indiju, ovaj nije hteo, on je otišao sam. I otišao u Indiju i nakon 4 godine se javio prvi put pismom da je izgleda na putu da nađe to. I onda posle toga je poslao još jedno pismo da će doći i vratio se u Veliku Britaniju i naravno tamo niko nije mogao da ga prepozna, on je tada imao 60 godina, izgledao je kao da ima 30. I ono što je on otkrio, to je da ne postoji fontana, ne postoji fontana mladosti, ta voda koja se pije, nego je on otkrio da po tim manastirima u Indiji i u Kini, na Tibetu, gde ljudi žive po priči i po 200, 250 i 300 godina, da svi ti Tibetanci koji žive dugo rade vežbe koje njih podmlađuju. I on je uspio da napiše jednu potpuno neverovatno tanku knjižicu koja je izuzetno važna i izuzetno korisna i u kojoj se objašnjava kako čovjek može da se podmladi. Ono što je neverovatno, da ta knjiga 5 Tibetanaca se u potpunosti poklapa sa stavovima koji su izneseni u knjizi Aktivan dug život od Mikulina, a ova dvojica se nikad u životu nisu videla. Znači, potpuno su živjeli u različito vreme. Znači, ove dve knjige su izuzetno važne i potpuno se podudaraju. Kod Mikulina imate priču o hrani, takozvana diferencijalna ishrana, koja je jako interesantna. Ovde takođe imate priču kako se ti ljudi na Tibetu hrane, kako se rade te vežbe, znači kako treba da se vode računa o mislima, i knjiga je izuzetno važna. Znači, ove dve knjige su neverovatno važne i obe potenciraju da morate da radite vežbe, da trčite svakoga dana, znači da bućkate organizam i da se preznajate svakoga dana. Najbolje bi bilo kad bi mogli da trčite, kad bi dete moglo da trči svaki dan 3 km i da radite Tibetance. Znači, dete bi živelo 200 godina i bilo bi srećno, zdravo i radosno. Osim te dve stvari vezano za fizičke vežbe, moram skrenem pažnju, to je nešto mi završili, izuzetno važno. Možda ste čuli, možda ne, za Zdenka Domančića, to je čuveni bioenergetičar. U Sloveniji mu je slovenačka vlada poklonila ceo hotel, dogradila deo hotela gde on ima svoju kliniku. To je čovek koji je razvio sistem za oporavak biopolja. Potpuno nevjerojatna priča, mi smo tamo bili na treningu 4 dana, to je nešto najbolje na svetu što postoji. Kad god se osetite loše, kad vam nije dobro, recimo pričate s nekim ljudima ili jednostavno neki ljudi samo prođu pored vas i bukvalno kao da vam potroše polje. I to se zaista desi, vama kompletno biopolje opadne. Kad bi imali uređaj za to, mi bismo mogli da izmerimo, znači da neki ljudi bukvalno vam potroše polje. Oni još zovu i energetski vampiri slično. Uvek kad se to desi, vi odradite vežbe za oporavak biopolja po Domančiću i potpuno kao mala beba, vi ste potpuno oporavljeni, puni energije, znači vratite se za 15 minuta. To je nešto najbolje što postoji i ako želite da vaše dete bude zdravo, ili vi naravno, obavezno, ako možete, ako imate sredstava finansijski, završite taj trening kod Domančića, a za ove dve stvari, ove dve knjige obavezno uzmite, one su izuzetno važne. To je bila priča, znači, vaše zdravlje zavisi od fizičkih vežbi. Rekli smo, čovek je trčao 15 km dnevno i nikad se nije razbolao. Znači, nemojte da se igrate, da sprečavate dete kad počne da trči. Znači, dete mora da trči i da skače koliko god može. Naravno, ne da skače i da vriši u stanu, ali gde god može, gde god ima prilike da ga pustite da trči, da ga ne smirujete. Ako je dete non stop cupka, fenomenalna stvar. Znači, to je izuzetno korisno jer bućka svoj organizam i to je zdravo. Kad se dete preznoji, super stvar. Znači, obrišite taj znoj, to je otrov, on izbacuje otrov iz sebe. Znači, to je bila priča oko fizičkih vežbi. Znači, deca moraju da rade fizičke vežbe. Ajde da napomenem samo za studente, ranije je to bilo opšte poznato i na svim fakultetima vi niste mogli upišete fakultet prvu ili drugu godinu, a da niste imali obavezno fizičko. Znači, morali ste idete i na bazen, i na trčanje, i da radite vežbe. Znači, to je bio sastavni predmet. Jednostavno niste mogli da date uslov ako niste išli na trčanje. Znači, zna se da je povezano fizička aktivnost i ono što je potpuno malo poznato, da je Tesla imao 2 nervna sloma i oba puta se spasio samo fizičkim vežbama. Znači, on je imao prijatelja u Mađarskoj, je bio u Budimpešti i kad mu nije išlo u životu, on je se spasio bukvalno plivanjem.
Tesla je svaki dan trčao, svaki dan plivao. Tad su reke bile čiste, pa je mogao da pliva rekama. A plivo je u Parizu, plivo je u Americi, tad je sve bilo čisto. Sada, naravno, plivate tamo gde možete ili trčite. Znači, fizičke vežbe izuzetno korisne. Ko ne radi fizičke vežbe ne može da bude zdrav. Znači, možete se hraniti najzdravije na svetu, ne možete biti zdravi. Idemo dalje. Zdrava ishrana, većina ljudi misli da je priča oko zdravlja, priča oko ishrane. To je samo 30% tačno. Znači, da se hranite najkvalitetnije na planeti, vi možete u najboljem slučaju da budete 30% zdravi. S obzirom da se mi hranimo industrijskom hranom koja je u većini slučajeva prilično loša, vi možete da budete zdravi, da imate zdravu ishranu oko 20% i znači vi ste 80% u predispoziciji da budete, je li tako, bolesni. Ajmo da vidimo. Knjiga koja je izuzetno važna u vezi zdravlja, dosta ljudi je pročitalo i puno ljudi se izlečilo u pomoću nje, to je knjiga Živjeti bez bolesti od Ernsta Gintera. Izuzetno važna knjiga. U njoj imate potpuno neverovatan stav uvezan za ishranu, a to je da hrana ne sme termički se obrađuje. Šta to znači? Čovek kaže da je u stvari glavna stvar kod hrane ne vitamini i ne minerali, nego enzimi. A enzimi se, naravno i vitamini i minerali se ubijaju termičkom obradom, ali enzimi se kompletno ubijaju termičkom obradom i vi praktično ako hranu termički obradite, pečete, pržite, kuvate, vi jedete trulu hranu, odnosno hranu koja nije vredna, bezvredna i onda se razboljavate. I recimo navodi primer papagaja gde recimo vi domaćim životinjicama, papagajima, vi ne smete da dajete termički obrađenu hranu. Znači papagaji ne mogu da jedu pečeni suncokret, oni će umreti. E sad, ako će papagaj da umre od pečenog suncokreta, a vi detetu dajete pečeni suncokret. Znači, obavezna knjiga za čitanje, morate pročitati, tu ima objašnjeno znači šta se dešava prilikom kuvanja, onda kako da pripremate hranu, znači štete koje nastaju kuvanjem, onda šta sve treba da se uradi vezano za... Ima naravno opet priča o znojenju, to je neverovatno, opet imamo priču o znojenju i tako. Znači onda ima priča o gladovanju i slično. Izuzetno korisna knjiga. To je prva knjiga vezana za ishranu koja treba da se ima kao obavezna literatura. Ona će vam pomoći da prilagodite ishranu detetu onako kako treba, znači prirodnom načinu ishrane. Što više remetite prirodan proces, lošije ćete da se hranite. Tu da napomenem samo da se ne igrate da koristite mikrotalasne pećnice, znači to je nastalo od radara, u Drugom svetskom ratu nisu znali šta da rade s tolikom količinom radara i pa su njih napravili pećnice. To je nešto, to je kancerogeno, znači završena priča. Rak, leukemija. Imali smo prijateljicu, nadam se da će živjeti još dugo godina, koja ima šećernu bolest i nikad nije uspio do sada da se izleči. Zašto? Sve je najzdravije se hranila i sve je pripremala naravno u mikrotalasnoj pećnici. Potpuno zdravu hranu pripremala i stavila u mikrotalasnu pećnicu. Druga knjiga koja je izuzetno važna, to je Brojsova terapija. Puno ljudi se bukvalno spasilo uz pomoć. Znači, druga izuzetno važna knjiga je Brojsova terapija, Rudolf Brojs, autor. Knjiga se zvanično zove Rak, leukemija i druge prirodno neizlečive bolesti izlečive prirodnim putem. Tu imate izuzetno korisne informacije. Na 66. stranici imate objašnjeno kako se koriste ti čajevi, ta totalna takozvana terapija protiv raka, potpuno prirodna. Onda imate dalje objašnjeno koje su sve stvari korisne. Evo ovde imamo priču o diskus hermi. Znači diskovi kičma oštećenja. To je potpuno neverovatna, potpuno jeftina i izuzetno efikasna metoda kako možete da vratite vaše daleko bilo ili dečije oštećene kičmene pršljenove u normalu. Znači mazanjem kantarionovim uljem, on kaže preko 9000 pacijenata sa oboljenjem diskova kome lekari nisu mogli da pomognu, sve to potpuno bezbolno. Znači, uz pomoć ove knjige možete da pomognete svom lekaru i da se smanji pritisak na te ljude koji zaista ne mogu da izađu na kraj sa gomilom pacijenata koji pristižu sa svih strana. Znači, izuzetno korisna priča, pročitajte obavezno, to je stranica je 105, pre toga 66, 105 i na kraju imamo, interesantno, to je priča oko 143 stranica oko najvažnijih stvari za zdrav život, znači po Rudolfu Brojsu. Sad pazite ovo, nikada ne jesti podgrejana jela.
malo čas smo rekli da jela ne smiju da se spremaju ni u kakvom obliku u mikrotalasnim pećnicama, a ovo je novo. Nikada ne jesti podgrijana jela, uvijek piti čaj od žalfije. Onda pod 3, ne držati u stanu otrove protiv moljaca i drugih štetočina. Gde ima takvih otrova, nijedna bolest ne može biti definitivno izlečena. Ovo se opet posebno odnosi na reumatska oboljenja. Znači, ovo je važno, znači, ako od dece, deda i baba su stavili negde bilo kakav naftalin za moljce i slično, to je izuzetno štetno, koristite prirodne stvari, lavandu i slično da oterate moljce. Napravljena je čak i direktna veza između alkoholizma i naftalina, tako da praktično gde ima naftalina ima puno problema, morate da sklonite te preparate. Što se tiče podgrijanih jela, tu ima jedna neverovatna priča. Evo ovako. Podgrijana jela zašto su bezvredna pa i štetna? Mi smo danas prinuđeni da se često hranimo loše, oni ljudi naravno koji ne vode računa o sebi i svoje deci ili koji nemaju informacije, pa onda koriste mikrotalasnu pećnicu, pa koriste ta peciva koje su ili pomfrit iz radnje koji je već zamrznut, on je već jedanput pečen, pa je onda posle toga zamrznut, pa ga vi drugi put pečete, to je sve kancerogeno. Naučnici su izvršili eksperiment sa 150 miševa. 50 miševa je dobijalo sveže kuvanu hranu, za drugih 50 miševa hrana je ostavljena da se ohladi 20 minuta, a onda podgrejana i data im za jelo, a trećoj grupi od 50 miševa jela su ostavljena da se hlade 5 sati, a onda su podgrejana i davana životinjama. Znači, prva grupa miševa sveže kuvana hrana, druga grupa miševa je jela hranu koja je ohlađena 20 minuta pa podgrejana, a treća grupa miševa hrana koja se ohladila 5 sati pa podgrejana. Evo šta je zagodilo. Svih 50 miševa iz treće grupe uginulo je u roku od mesec dana zbog raspadanja tkiva. Jedan od njih je u roku od 2 sata izgubio sve dlačice na telu da bi posle sledeće 2 sata i uginuo. Neki su od umiranjem izgubili nogu, rep ili uši, pa zatim uginuli. Ostali miševi su jednostavno naprasno uginuli, iako se s polja ništa nije videlo. Seciranje miševa naučnici su utvrdili da se kod nekih jednjaka razdvojio na mestu raspadanja tkiva ili da bubrezi nigde nisu bili u potpunosti razvijeni. Prošlo je, dakle, mesec dana dok nije uginuo i poslednji od 50 miševa. To su ovi koji su jeli podgrejanu hranu koja je ostavljena 5 sati. Sad, šta mislite kako to izgleda ako vi danas kuvate hranu, ona ostane 24 sata da se ohladi i onda je sutra podgrejete. Znači, to je zakonom zabranjeno. Grupa miševa kojima su se jela hladila samo 20 minuta, a onda su podgrejana, ostali su u životu 3 meseca, dok i oni nisu uginuli na isti način. Znači, ako jedete podgrejanu hranu, to je jako, jako štetno i to trebate da prekinete kako god znate i umete. Svi su dakle uginuli od raspadanja tkiva. Prvih 50 miševa koji su dobili sveže kuvanu hranu i posle 3 godine bili su potpuno zdravi. Znači, najbolje ako se jede zdrava prirodna hrana ili kad je skuvate da je tad jedete. Stare žene su znale, znači ako skuvate hranu vi ne smete da je držite u toj posudi u kojoj ste je kuvali, nego je presipate u drugu posudu. I tako možete puno da spasite priču sa tom kuvanom hranom. Ali bi najbolje bilo da se uopšte ne upotrebljava. Kad osetimo glad, to je znak da je odavno izvestan broj ćelija koje telo nadoknađuje i koje se reprodukuju zahvaljujući svežoj hrani. Međutim, ako jedemo podgrijanu hranu ili onu koja se ponovo zagreva do ključenja, dakle hranu siromašnu vitaminima, te ćelije se u stvari zadugo ne reprodukuju. Prema tome, podgrijana jela ne samo što su bezvredna, nego mogu biti i štetna. Podgrijana jela nisu ništa drugo do beskorisne namirnice, balast. Sve drugo, samo ne životne namirnice. Životne namirnice su samo one od kojih se može živeti. Podgrijane namirnice samo popunjavaju rupe i gase osjećaj gladi, ali se od njih ne može živeti. U kategoriju podgrijane hrane ubrajaju se i duboko zamrznuta gotova jela. Znači, to ne smemo ni u kakvom obliku da radimo. Ovo je bila priča, znači knjiga se zove Brojsova terapija, rak, leukemija i drugi prirodno izlečive bolesti leče prirodnim putem, pomogla puno ljudi i vama može da pomogne u vezi vaše ishrane i zdravlja. Malo je poznato da postoji alergija na hranu, odnosno intolerancija na hranu. Većina ljudi je čula za to, ali nemaju predstavu da svi ljudi, znači apsolutno svi ljudi, ako se dugo hrane istom vrstom hrane, postaju alergični na nju, odnosno intolerantni, odnosno ne smiju je jesti. Moraju da prekinu na određen vremenski period da je jedu. I izuzetno je važno, to danas rade praktično sve ozbiljnije laboratorije, da vam se uradi test na intoleranciju na hranu. Znači, to se uradi bukvalno za 10 minuta vam izvade krv iz vrha prsta, to uopšte ne boli, nema nikakvog padanja u nesvest, to je kapljica krvi i na osnovu toga oni vam kažu koju hranu ne smete da jedete, znači na šta ste intolerantni. I daju vaše glavne alergente. Na primjer, Olivera i ja smo išli na testiranje i tamo smo dobili praktično slične rezultate. Mi smo potpuno, naš glavni alergent je pšenica. Znači, mi ne smemo da pomislimo da jedemo pšenicu, još manje hleb.
Takođe, jedan od glavnih alergenata su bila jaja, onda mleko i tako dalje. Znači, ako je nešto vaš glavni alergent, vi ne smete da jedete tu hranu. Takođe, ako je dete alergično na nešto, ono može da postane preko majke. Ako je majka puno jela istu vrstu hrane, onda dete može da ima alergiju i da bukvalno reaguje na hranu. Tako da vodite računa. Prva stvar, vodite računa o tome da se hrana jede što više presna. Druga stvar, vodite računa da je nikad ne podgrejavate. I treća stvar, vodite računa na šta ste alergični. Uradite test, barem jedan put u 3 godine, da vidite na šta ste alergični od hrane i onda se klonite takve hrane. Četvrta stvar koja je jako, jako interesantna, to je solarna joga. Možda ste čuli za to, možda ne. Priča je zaista interesantna. Čovek koji se zove Hira Ratan Manek, možemo da ga upamtimo zahvaljujući tim tehnikama za slikovito pamćenje, Hiroviti Ratar Maneken. Znači, Hira Ratan Manek, Hiroviti Ratar Maneken, on je čovek koji je 411 dana pod kontrolom doktora, preko 20 nešto doktora je bilo, koji su ga držali zatvorenog u bolnici i kontrolisali da ništa ne jede. On čovek preko 14 godina uopšte ne jede hranu, nego samo pije vodu i gleda u sunce. I ono što je interesantno, on kaže da prvi izvor energije je sunce, to je jasno. Sunce, biljke uzimaju energiju od sunca direktno. Ako mi jedemo biljke, mi jedemo, znači, drugo koleno. Ne uzimamo direktno energiju od sunca, nego uzimamo od biljaka. Ako mi uzimamo energiju od životinja, životinje jedu biljke, biljke uzimaju hranu od sunca i mi jedemo treće koleno. I jako treba praktično se vodi računa šta se jede. Solarna joga, to je knjiga izašla kod nas, izuzetno, Ezoterija izdala, izuzetno važna, i u njoj imate objašnjeno kako se počinje sa gledanjem u sunce. U sunce se gleda isključivo ujutru i uveče, sat vremena nakon izlaska ujutru ili sat vremena pre zalaska, znači inače može da bude i štetno. Znači, čovek je u stvari mobilni telefon i on se puni kao mobilni telefon gledanjem u sunce. I praktično imate jako lepe informacije, pročitajte, nama je jako, jako puno pomoglo. I naravno, pod 5 je gladovanje, imate nekoliko načina za gladovanje, imate po broju su gladovanje, imate gladovanje po Mikulinu, 7 dana, po broju su 21 dan, to je izuzetno korisno. Neki Rusi kažu da se gladuje petak, subota, nedelje, svake nedelje, znači kako ko voli, to je to. Znači, ovo je bila priča o zdravoj ishrani i ostala nam je priča o mislima. Samo da napomenemo u vezi zdrave ishrane da postoje još stvari koje ne smete nikako da jedete ili da pijete. Primer, hlor je industrijski otrov i on ni u kakvom obliku ne sme da se koristi. Vi ne smete da pijete hlorisanu vodu. Znači, hlorisana voda uništava zube, uništava mozak. Hlor je prvi put ubacivan u vodu pre Drugog svjetskog rata i za vreme Drugog svjetskog rata u Hitlerovoj Nemačkoj, ubacivan je u koncentracionim logorima i on trajno oštećuje mozak. Znači, svaki čovjek ili dete koji pije hlorisanu vodu, ima puno informacija u vezi toga na internetu, znači svako ko pije hlorisanu vodu imaće sigurno pokvarene zube i imaće poremećaje u mislima. Znači, neće moći kristalno jasno da misli, jer fizički hlor uništava moždane ćelije i uništava sam organizam. Znači, kako go znate i umete, kako smo mi to rešili, mi imamo nekoliko vrsta vode, možete da vidite bilo koju, dobre su bilo koja, najbolje je Prolom, s njom morate voditi računa da ne preterujete, jer ona može, ko ima čir, ako se puno pije, može da, znači, pukne čir, tako da mora postepeno da se pije, dobra je rosa, dobra je gorska, znači, vodite računa. Nažalost, vršili smo testiranje jane vode, što se uvozi iz Hrvatske, to može svako da uradi, znači veoma lako može se istestirati. Uzmete, sipate vodu u šerpu, samo da ima tamno dno i ostavite da ostane preko noći. Prokuvate je u ketleru i sipate u šerpu i ostavite preko noći. I ujutru ćete vidjeti da li ima neki talog. To uradite sa vodom sa česme, to uradite sa tim kupulnim vodama. I mi kad smo probali sa janom, to je takva količina taloga da malte ne se graniči sa vodom iz česme. Tako da, zaista ne znam iz čega se to stoji, to ne bi trebalo preterano da se tu vrstu vode zaista sa sigurnošću znam da ne bi trebalo se koristiti, sve ostalo proverite sami pa iskoristite. Da, postoji neka raj voda, to je još gore od česmovače i to nemojte da koristite. Što se tiče, znači, jela, ne sme hlorisana voda. Hlorisana voda uništava lice, to je važno za žene. Znači, tamo ste čuli u priči kod Mikulina da postoji ta joga za lice, kako možete da imate sa
90 godina lice kao da imate 40 godina, postoje te vežbe za lice, objašnjene su u knjizi Mikulinovoj, a pored toga, kogod stavlja hlorisanu vodu na lice, on je gotov. Kako smo mi rešili priču sa vodom, ili možete kupovnu vodu, ali sve kupovne vode nisu dobre. Znači, bez obzira, najbolje ako možete da pijete izvorsku vodu direktno. Šta mi radimo? Mi idemo 2 puta nedeljno i direktno sipamo izvorsku vodu. I onda stalno pijemo izvorsku vodu, a kuvamo na izvorskoj vodi, umivamo se kad god možemo izvorskom vodom, znači izvorska voda je izuzetno važna. To je bila priča oko vode. Druga stvar koju ne smete koristiti, to su so, šećer, znači 4 bele smrti, bela so, beli šećer, beli hleb i bela mast. Kako god znate i umete, izbegavajte so i šećer, tu industrijsku rafinisanu hranu. Znači, ako hoćete da jedete hleb, kad biste imali samo predstavu šta se sve stavlja u hleb koji kupujete u pekari, znači šta unutra ide od tih konzervansa, od tih pojačivača arome, znači to fizički ne sme da se jede i morate to da zaobilazite u širokom luku. Tako da praktično ako hoćete da jedete zdravo, pa da napominjem, zdravlje je samo 30%, priču o hrane samo 30%, znači to nije kompletno zdravlje. Zdravlje je fizičke vežbe da radite, da vodite računa o ishrani i da imate pozitivne misli. Ali što se tiče dece, kako god znate i umete, sprečite ih da uzimaju te nezdrave stvari, da piju vodu sa česme, to ne sme nikako, i ne smeju da koriste industrijsku hranu. Ako hoće dete da jede već nešto slano, ako mu se jede, bolje idite u prodavnicu zdrave hrane i tamo nađite nešto što nije čips, što nije smoki, što nisu te stvari koje su zaista jezive u smislu zdravlja. Zadnje što sam gledao da je zaista šokantno za jelo, to su ti Jaffa, uzeli su stranci pa su ubacili neke hemije unutra, Jaffa keks. To je show program za zdravlje. Unutra je ubačeno toliko tih emulgatora, kondenzatora, pojačivača arome, pojačivača ukusa, pojačivača onoga, da to bukvalno je strašno. I to ne smete nikakvom obliku dajte deci da jedu. Ako dete hoće da jede nešto što je slatko, u prodavnicu zdrave hrane, tamo kupite neke kvalitetne keksove. U Beogradu imate 4 jako dobre prodavnice zdrave hrane, imate u Hilandarskoj, imate u Takovskoj, imate Maslinu, naravno legendarnu, i imate legendarnu, prodavnicu zdrave hrane na Kalenićevoj pijaci. Ima verovatno još, ali ove 4 su zaista izuzetno kvalitetne i tamo možete uvek nabaviti kvalitetnu hranu. Tako da praktično probajte da izbjegnete da detetu, ako hoće da jede čips, hoće smoki, dajte mu nešto što je slano, ali da je iz neke prodavnice zdrave hrane. Priča oko hrane još se sastoji od priča o lecitinu i aspartamu. Lecitin je genetski modifikovan proizvod iz soje, dobija se iz soje, i on se ubacuje u sve. Soja je u svetu trenutno, pošto je važno za ishranu, preko 97% genetski modifikovana. Da ne napominjamo da ne smete da jedete genetski modifikovanu hranu i slično, soja je u većini slučajeva genetski modifikovana, 97%, i sve što se pravi od soje je genetski modifikovano. I morate voditi računa da se ne jede soja ni u kakvom obliku, to je sve genetski modifikovano, izuzetno nezdravo, i aspartam. Da, lecitin ide inače još u čokoladu, znači ide u praktično sve te proizvode. Ako dete hoće čokoladu, onda onu čokoladu za kuvanje uzimajte. Znači, probajte što zdravije da hranite. Napominjem opet, dete će moći potpuno regularno da bude zdravo ako bude radilo puno fizičkih vežbi, ako bude imalo pozitivne misli i ako bude zaista vodilo, znači, rukovodilo se tim nekim osnovnim principima zdrave hrane. Sledeća važna stvar koja je izuzetno nezgodna i opasna za decu, to je da jedu aspartam. Aspartam je veštački šećer, 300 puta jači od šećera. On nema nikakav ukus. Znači, vi možete staviti 3 kašike aspartama u usta, da umrete od aspartama, a da ne osetite da je to slatko. To je jeziva materija, ubačena je iz raznih razloga u ishranu. Sve što sadrži aspartam uništava mozak. Znači, pogledajte, većina, preko 97% žvaka sadrži unutra aspartam. Dete koje žvaće žvake će imati uništen mozak. Znači, ono neće moći da hoda normalno, neće moći da priča normalno, neće moći da različiti, neće moći da uči. Žvake zaboravite. Uzimajte samo one stare žvake. Sad, što je smešno, ispada su najzdravije one žvake sa šećerom. Šećer je štetan sam po sebi, nevjerojatno, ali aspartam je 300 puta jači, 300 puta štetniji. Tako da, ako ima želju već nešto žvaći, nađite neke stare žvake, ja mislim da imaju neke žvake koje imaju šećera, pa nek žvaće to. Aspartam se ubacuje inače u šumeće tablete. Znači, nemojte da se igrate dete šumeće tablete. Mi smo imali situaciju u školi je došla jedna gospođa i ona je bila naš polaznik i
radila je neku multilevel priču sa nekim šumećim tabletama na bazi propolisa. Propolis je izuzetno koristan. Međutim, ja pogledam sastav unutra aspartam. Znači aspartam koji uništava mozak. I sad, žena je davala svom suprugu 4 godine da pije te tablete sa propolisom, da bi mogo šumeće tablete sa propolisom, aspartam sadrži CDVita, znači sve te tablete koje se ubacuju, koje šume sadrže aspartam. I ona je davala 4 godine svom mužu da koristi te tablete sa propolisom, da bi navodno bio zdraviji. I znate kako, kad je došao, nakon obuke došao njen suprug, on je jedva hodao. Čovjek je jedva hodao. Znači, potpuno normalan čovjek, pre toga je bio normalan, on je jedva hodao i jedva pričao. Znači, aspartam mu je nakon 4 godine potpuno uništio mozak. Znači, nemojte da se igrate da koristite aspartam u ishrani. Pogledajte, aspartam se naravno nalazi u Coca-Coli, u onoj zero, gde piše zero šećer, jeste, ali tu bi trebalo ogromnim slovima se napiše, ali 100% aspartam. Znači, ona nije bez veze crna. To je crna boja, znamo gde se stavlja crna boja. Znači, ok, ovo su bile dve priče u vezi zdravlja, znači fizičke vežbe, rekli smo postoji Mikuli, mora se trči 3 km dnevno, mora da se preznaje. Mora da se radi vežbe 5 tibetanaca, ko može nek ide, kako go zna i ume, da završite vežbe za oporavak biopolja po domaćiću i izuzetno korisna stvar. To je bila priča o fizičkim vežbama. Priča o zdravoj ishrani. Živeti bez bolesti, znači hranu ne treba kuvati, brojsova terapija, vodite računa da ne ide podgrana hrana ni u kakvom obliku, alergija na hranu, uradite test intoleranciju na hranu da biste mogli vidjeti na što je alergični. Solarna joga, kupite knjigu Solarna joga, imate potpuno nevratne stvari, mi smo kao solarna baterija, solarna ćelija, izlaganjem suncu, naravno ne u opasnim satima, ne između 11 i 4, nego mnogo pre toga, mi se punimo kao baterija i znamo kad se ide na letovanje, zašto je važno da se ide na letovanje, zašto mora da se ide baš na letovanje na more, pa da biste se skinuli u kupaći i napunili se preko kože sunca. Znači, fizički se napunite sunca. Da biste bili zdravi, ne može planina, to je lepo, ali ne možete u kupaći šetati po planini. Znači, mora na more da se napunite suncem. Sunčajte se gde god stignete, kada god stignete, izuzetno važno. Ono što je interesantno kod solarne joge, da nakon 111 sati gledanja u sunce, ali samo u, znači, sat vremena kad izlazi i sat vremena kad zalazi, vi bukvalno kad se napunite 111 sati gledanja u sunce, vi posle toga nemate nikakvu, znači vi ste puni, nemate nikakvu potrebu za dodatnom energijom i praktično možete kompletno da živite samo na vodi. I to radi gomila ljudi, znači jako puno ljudi. Ja prvi put kad sam čuo to pre 7 godina da neki doktor u Nemačkoj samo pije vodu i 4 godine nije jeo, meni to bilo smešno. Kad sam čuo da postoji neki Hira Ratan Manek koji gleda samo u sunce, i to mi je bilo smešno. Onda kad sam video da su Hira Ratan Maneka 100 i nešto dana posmatrali u NASA 130 dana i da on zaista čovjek samo pio vodu i da on napisao knjigu u vezi toga, to je bilo super. Imate na internetu dosta informacija, obratite pažnju na to. Znači, da sumiramo, fizičke vežbe, gledanje u sunce, što manje, znači hrane, ove industrijski prerađene hrane što manje, to izbegavajte, i na kraju idu pozitivne misli. Kod pozitivnih misli imamo 11 knjiga, 4+7. Prva knjiga je Kako gospodariti sobom, Emil Coué. To je čuvena scena, je li tako, iz filma Kusturičinog, sećali se Dolly Bell, znači svakog dana u svakom pogledu ja sam sve bolji i bolji. Mako kako to čudno zvučalo, pročitajte knjigu, izuzetno korisna. Druga stvar je knjiga Tajna od R. Honde, evo, znači ovo je prva knjiga Kako gospodariti sobom, Emil Coué, pomoću svesne autosugestije. Izuzetno korisno, čovjek je bio narodni selitelj, napisao knjigu, jako važna. Druga knjiga je R. Honda Tajna, The Secret, čuvena knjiga Tajna, pročitajte obavezno, tu ćete naučiti kako možete da iskontrolišete svoje misli, imate jako lepe stvari unutra. Imate knjigu, što je interesantno, znači nije samo knjiga, nego imate i film. Znači, nađite negdje i kupite film Tajnu, imate naravno sa prevodom na naš jezik. Treća stvar je Psihologija uspeha, drugi deo, Dale Carnegie, Kako zaboraviti brige i naći zadovoljstvo u životu. Pošto danas je toliko informacija okolo da vi ne možete da ih kontrolišete, odnosno teško se kontrolišu, vi možete da naučite kako su to radili majstori svog zanata i jako interesantna knjiga. Znači, Dale Carnegie, Psihologija uspeha, drugi deo. Dalje imamo izuzetno korisnu knjigu, ovo je nešto najvažnije što postoji, Sila metod kontrola uma, odnosno Sila metod tehnika kontrole misli. Sila metod je Meksikanac koji je imao 10 dece i njegova deca nisu dobro učila. I onda je on počeo da razmišlja o silne muke šta da radi s tom decom, kako da ih natera da dobro uči, i počeo je da im pred spavanje i za vreme spavanja čita gradivo. I malo po malo
Silva je otkrio da postoje 4 nivoa uma. To je kad smo budni, onda kad smo u polusnu, znači to je neko alfa stanje, beta stanje, delta stanje i teta stanje, i onda je on malo po malo i uspeo da reši sve to kako fakiri, znači, koriste svoj mozak, kako mogu da ne osjećaju bol. Izuzetno, postoji čak i trening u vezi toga, postoji knjiga Silva metod, postoji trening u vezi toga, najbolja stvar na svetu koja postoji. Ako hoćete da naučite da kontrolišete misli i ako hoćete da naučite da se opustite, nezamenjiva stvar. I naravno, legendarni Vladimir Megre i Anastasija. Čovjek je napisao 7 knjiga, pa su ovdje izdavači, pošto je to toliko se dobro prodavalo, napisali još 3 knjige, 8., 9. i 10. koju čovjek uopšte nije napisao. I onda oni to sve uveliko prodaju. Znači, Vladimir Megre, Anastasija, to je najlepše od najlepšeg. Pročitajte knjige. Anastasija je, to je žena čija je porodica bila preko 3000 godina živela u tajki. I oni su živjeli samo sa povremenim kontaktima sa civilizacijom i potpuno nevjerojatne stvari. Znači, žena priča 54 jezika, oni kažu da u svakom od nas postoji usađeno to seme, da mi bazično znamo sva znanja, samo da ih treningom u stvari otkrivamo. I recimo ona ima dete koje u 4. godini radi diferencijalne načine najkomplikovanijih oblika koje ne mogu da urade doktori nauka iz matematike. Znači, potpuno nevjerojatna priča, ima 7 knjiga, nešto najlepše od najlepšeg, i to će vam izuzetno pomoći da smirite svoje misli i da vidite kakav je bio prvobitna zamisao kako bi mi trebalo u stvari prirodno da živimo. Pošto mi sad živimo svi u nekim betonskim ćelijama, je li tako, zatvoreni, sad to nije bilo takva namera kad smo pravljeni, nego je bila namera da živimo u prirodi, i onda tu ima sve opisano što treba. Znači, ajde da sumiramo, da bismo bili zdravi moramo da radimo svaki dan fizičke vežbe, svaki dan 3 km trčanja, svaki dan 5 tibetanaca. Moramo da vodimo računa o ishrani, moramo da vodimo računa o svojim mislima. Najvažnije su misli. Znači, najvažnije su misli i one nam rešavaju kompletno sve. Naravno, dobro je da vodimo računa i o ishrani i dobro je da radimo fizičke vežbe. Ovo je bila priča o zdravlju i sad ste dobili praktično sve informacije koje su neophodne da biste vi i vaše dete bili zdravi, jer zdravlje je osnova pretpostavka da bi dete moglo uopšte da uči. Znači, deca ne mogu da uče ako nisu zdrava. Sada imamo sve informacije vezane za zdravlje kako se uči.